Pirot je u posljednje vreme jako poznat, pogotovo kad reč o manifestacijama iz oblasti gastronomije. Najstarija jeste upravo Zlatni kotlić Pirota i ona se održava krajem septembra, pa će tako biti i ove godine. Evo da kažemo, da li je ovako već sve onako u načelu poznato da se održi ovaj značajan skup? Jeste, veliko zadovoljstvo mi je što mogu da najavim 10. jubilarnu manifestaciju Zlatni kotlić Pirota, koja će se održati u subotu na Keju kod Pešačkog mosta. Evo već 10. godina za redom. Bili smo pioniri gastroturističke ponude ovog nekada opštine, sada grada. I nadam se da ćemo i nastaviti i dalje da ova manifestacija jednostavno mora da živi. Ono sada što je jako važno za učesnike, za one ljude koji su zainteresovani, za udruženja, za pojedince, šta treba da urade, kome da se jave? Prijavljivanje je u prostorijama pastrvke svakog dana od 18 do 20 sati ili na telefon 066 314 173 ili na telefon udruženja 321 006. Dobro, također valja reći šta se sve priprema. Za razliku od prošlih takmičenja, ove godine takmičenje će biti pojedinačno. Znači, ne ekipno, nego pojedinačno, svako se takmiči u svoje ime, što ne znači naravno da ne može imati u svom timu još pomoćnika. Nagrada ove godine je izuzetno vredna, to moram da napomenem. U pitanju je LED televizor Fox, tako da će pobednik dobiti jednu izuzetno vrednu nagradu. Ranijih godina ujedno smo i kuvali čorbu za sve posetioce manifestacije, međutim, ove godine ćemo baciti akcenat samo na takmičarski deo. Nadam se da će biti preko 20 ekipa, jer uvek taj broj prilike varira od 25 do 18, tako da će posetioci moći da probaju nakon uzimanja uzoraka za ocenjivanje i riblju čorbu na Keju. Da bi bila dobra riblja čorba, šta je sve potrebno? Kažu obično gastronomi mnogo vrsta riba, ali neophodna je rečna riba. Da vam nešto kažem, osim takmičenja, ovde imamo mi i takozvani edukativni karakter od takmičenja, gde jednostavno mi takmičarima, odnosno onima koji pokušavaju da se uče da kuvaju riblju čorbu, ukažemo na njihove greške, nedostatke, gde to oni u stvari greše. Po svom sastavu riblja čorba jednostavno nije tako složena da se kuva, ali je veoma bitan odnos riba i pravi odabir začina. S obzirom da po pravilima takmičenja ne smeju da se dodaju naknadno masnoće, tipa razne vrste ulja i tako dalje, već samo masnoće iz riba, pravi odnos bi bio otprilike ovako: 60 do 70% šaran, 20% som i 10% bela riba. S tim da bude samo jedna vrsta bele ribe. Žiri već godinama pokušava i normalno uspeva u tome da ljude ubedi da uzimaju prirodne začine, znači ne začine iz kesica, jer ćemo i ove godine, kao i prošle godine, i prepošle tamo godine, zadnjih godina, jednostavno davati negativne poene ako upotrebljavaju začine iz kesice. Ne, samo prirodne začine, jer jednostavno nemaju potrebu za tim. A recept je taj, rekao sam vam malo pre, pravilan odnos riba. Ako nema, i ono što sam zaboravio, po mogućstvu bi riba trebalo da bude sveža. Znači, ne zamrznuta, nego sveža. Naravno, koliko je to. Dakle, ovog vikenda, subota 24. Tako je. Vidimo se na Keju.